mislim da je dovoljno da kažemo da ni predsednik Vučić ni ja nismo bombardovali Srbiju 1999. Ja čak ne znam ni kako bih, a verujem ni on, upravljali avionom, ali verovatno vi znate čim ste nas za to, optužili. Nešto drugo je meni ovde interesantno. Ja razumem da neko ne razume i da je jedina diskusija u kojoj je eventualno učestvovao u životu uz pivo ispred prodavnice. Ali i tamo postoji neki red. I tamo se zna o čemu se priča. Znači, ako se priča o fudbalu, ne možeš te pojaviš ni otkuda i kreneš da pričaš o litijumu. Ovi ti ljudi kažu, ajde, idi, prošetaj malo, dođi juče, pa ćemo nastaviti na tu temu. Znači, postoji neki red ispred prodavnice uz pivo. A oni traže da od Skupštine naprave Hyde Park u kome će da ustane ko kad hoće i da priča šta hoće. Ja samo zbog građana želim da kažem da se mi još uvek nalazimo na prvom članu, odnosno prvom članu predloga izmene i dopuna zakona o budžetu Republike Srbije i na drugom ili drugom amandmanu, či prvom amandmanu. Ko je govorio, pa o čemu su govorili? O čemu je bio ovaj govor? Kako je ovo doprinelo ubrzavanju sednice Skupštine? Hoćemo da odustanete? Pa nećemo da odustanete. Baš nas briga da li ćete da odustanete. Ali neću da vam dozvolim da nas optužujete za ono što sami radite. Jer vi sami ne znate šta hoćete. Vi ne znate šta hoćete. On nam sad kaže kako i treba da dođe. Je li tako rekao? Neka dođe predsednik Vučić i treba da dođe predsednik Vučić. Predlagač zakona iz njegove poslaničke grupe. Evo citat, znači da ne bude da sam ja nešto. Citira, nema osnova da prisustvuje sednici. Kaže ovako, sednici Skupštine prisustvuju narodni poslanici i gosti koje pozove Ana Brnabić, predsednica Skupštine. Svakako gosti nemaju priliku da učestvuju u raspravi. Predsednik Srbije nema ta ovlašćenja da prisustvuje sednici, niti da govori, jer ovo je poslednja sednica koju je opozicija tražila, može na balkonu kao gost. Pa vi ljudi ne znate šta hoćete. Jel hoćete da dođe? Nećete da dođe? Jeste za trajnu zabranu? Jeste za delimičnu zabranu? Hoćete da pričate o litijumu? Hoćete da pričate o Kosovu? Hoćete da pričate danas? Hoćete sutra? Hoćete u vanrednom? Hoćete u redovnom? Ajde, odlučite se, molim vas, pomozite nam da vam pomognemo.